do doshina džirsame mom, džirsame mom, džirsame mom. Uključi mi moja ženo, džirsame mom, džirsame mom. A gdje si instituciju šta ima? Ništa, evo. E, 2 godine znači si glavna u ovim svim čokovima. Jesam. Sve si ubila gledanosti, da. Sve si u životu uništila. E, kako tako od jedne male curce da postane taka mega zvijezda, jel? Pa nešto sve nekom čudnom mukom postade. Vidi, onaj, već se 2 godine atraktivna i gledana. Evo ja sam dobio 1000 nekih pisama kad smo te najavili za emisiju za ovaj novu sezonu Gira 2. Imam jedno znači pitanje jako bitno. Da li je tvoja iskrenost, tvoj seksibil ili tvoja mudrost uspjela da ti 2 godine zaludiš ove nacije na svim ovim prostorima? Znaš šta, mislim da od svega pomalo, 3 u 1. Dobro, da, dobro. Mislim da je i seksibilnost i mudrost i iskrenost itekako uticala na to da me ljudi koji su me zavolili definitivno to vide nešto u meni. Tako da ovaj, od ta 3 ja bih rekla od svakog pomalo. Znači naša Lunica, ja ti eto mamu dobro znam, ali ti mogu reći da si već prevazišla mamu, a to ja mislim onaj... To je stvarno znači, teško. A vjeruj mi onaj, već si neke napravila pomake veće od mame, a mama je u ono vrijeme isto harala kad sam ja slušao muziku. Jest. Mama je ozbiljna zvijezda bila, i mama i tata. E, ušla si u muziku, kako sad to, kako ide recimo? Pa znaš šta, ja nisam očekivala da ću se ja odlučiti za taj korak, ali nešto se desilo definitivno u meni, valjda sam da sam sazrela, ali nešto je kliknulo u meni da sam ja skontala da sam eto ja definitivno isto nadarena za to i da mogu da počnemo se bavim time, pa kako se završi, završilo se. Nisam želela nigdje da žurim, sve sam sa menadžerem onako tela postala. Kažu da si uzela ljude, da nije tvoj glas, ja čisto to sumnjam. Šta je, mislim, znaš kako, ja se uopšte ne obaziram na laži, jer kad me ne pogađa, onda ne moram ni da reagujem. Ja vrlo dobro znam da sam ja otpevala, znaju ljudi koji su radili sa mnom to, oni su to isto rekli, tako da apsolutno ne moram nikome da se pravdam ni za što, pogotovo ne ljudima koji mi žele loše u životu, da se ja njima nešto pravdam ko je pevao, ko nije. Ne bude da je pevala moja baba Jadranka, pozdrav moju babu Jadranku, tako da ja sam to već sam bila i našla, rekla sam da je ona otpevala. Pročitao sam negdje Slobo, kaže ona veze nema sa pjevanjem. Zar toliko je to između vas, ne kažu ko stuče, taj se voli, ali što se on zamara? Pa znaš šta, ne bih ja njega nešto mnogo komentarisala, dobro. Jer kad bih komentarisala mnogo toga bih imala da kažem. Reci evo nešto slobodno, kad je on rekao da ne znaš pjevat. Da, nema potrebe, ja njemu želim svu sreću, on je itekako jedan talentovan dečko. Drago mi je da je on uspeo, da je postao zvijezda. Da li on uspeo zahvaljujući te? Pa ne znam, to... Ne, pa evo meni je interes, pa ovo ne nema način, ovo neću ni pustiti. Ne, nebitno, ja tebi kažem, ti to možeš sam da proceniš, što ljudi koji su gledali neko oni procjene, nisam ja nikome ovdje suda, ja sudim kako je ko uspeo i zbog čega. Ja mu želim puno sreće, ja hvala Bogu nisam devojka koja bilo kome želi loše, niti imam bilo kakvu negativnu emociju u sebi. Ja svima želim puno sreće, širite ljubav, a ne mržnju što se mene tiče, tako da toliko o njemu. Ti si širila ljubav, našao sam jedan podatak, eto, koji je za Guinnessa, onaj, to sam istraživao i čak smo tražili sve svjetske ovi, naša ekipa, moje emisije i dobili smo nas ti žena koja je najviše imala seksualne odnose u reality showu na svijetu. Da li ćeš sad tražati upiš u Guinnessovu knjigu? Ne, mislim iskreno ja ne znam da li je to istina. Istina je 100%. Sigurno. 100%. Joj, pa ne bi se ja baš nešto... Dobro, za 2 godine imala si ti tu i kada kada se sve sastao. Imala sam 2 partnera, znači... Mislim, znaš šta, ja ne mogu da kažem... Da li bi sad tu, ako si ušla, dala u dobrotvorne svrhe nagradu od? Pa vidi, ako bi mogla nekom da pomognem, naravno, da u humanitarne svrhe i dobrotvorne uvek. Ali mislim da to baš nije nešto čime bih se baš pohvalila. Što? Ali, ti si samo... Ali sa druge strane, da. To nije ništa što neko drugi ne radi da, u svom životu. Da, bravo. Ja sam živjela 2 godine, nije malo biti godinu dana. Da. 2 godine zatvoren u takvom prostoru i živjeti normalan život. Da. Ja sam živjela život kao i svaka druga devojka koja ima dečka da. I ima odnose s njim. I naravno. Tako da ništa nije tu vulgarno, niti se vidi, niti bilo šta, čuje da. Se i to je to. Tako da sam ja to samo se trudila da bude što onako nekim granicama, da ne bude nešto, ne, ono, neki da izvineš
porn video ili bilo šta od toga, dok su neki drugi tekako to radili onako transparentno. Na svojoj promociji, da. Da. Tako da, ovaj, ne znam, ono, nekad mi je krivo zbog toga, nekad ti kažem sebi, Bože, što ti je krivo, ti si samo radila nešto što je sasvim danas normalno, nisu nas rode donele, ljudi vode ljubav kad se vole, to je sasvim normalna stvar, tako da, ovaj, eto, ne bih više od toga pričala. Onaj, reci mi, evo, finale, aj, prošle godine, ono, za sekundu ti je to odmaklo. Ovo finale dešava se čovjek s kojim ti trenutno napuštate. Da li je to neka njegova igra bila? Kako si ti to podnijela? Mislim da ti onda ni ta pobjeda nije bila dovoljno. Nije mi bilo ni do nje, iskreno ti kažem. Kako se sve to desilo? Eto, posljednji dan pred kraj bukvalno smo sve to razišli. Bilo mi je jako teško. Nisam znala što čemu se radi, što je došlo do toga, zbog čega. Jer moguće smo se toliko borili da bi se to tako završilo. Da. Ali, znaš šta, sve je to nekako iza mene i odlučila sam kad smo se pomirili da ćemo da počnemo iz početka, da nećemo da razmišljamo o prošlosti, da nećemo se vraćamo na te zadrugarske dane, da ćemo da počnemo kao da smo se tek sad upoznali, od nule krećemo, kao da smo eto, u spoljašnjem svijetu započeli voz od početka, tako da tako se i ponašamo. I... Je li ona i misliš da je on čovjek tvog života? Bil mogla sa njim? A znaš šta, ne mogu da kažem čovjek mog života, jer to kad sam pričala, završilo se jako loše. Dobre. Sa prethodnim ovaj, iskusima, tako da nikad ne želim u životu da planiram ništa, niti da se mnogo nadam, niti da gledam u budućnost kao da je to je to za ceo život. Samo kažem sebi, danas je tako, danas sam srećna, kako će sutra biti ne znam, jer život je stvarno čudo, neprevidive, tako da nikad ne znamo šta može da se desi. Ovaj, bitno je da sam ja trenutno srećna, da sam ja nasmejena, ispunjena, da sam voljena, i tako ću da gledam na to, šta će biti sutra, to Bog zna jedino. Kako se onaj nosiš sa ovim svim? Ja mislim da i ti nisi bila svjesna da toliko da će cijeli region poluditi. Ne, ja ni sad nisam svjesna toga, veruj mi, ja uopšte nemam ovaj osjećaj nikakva ja da... Ja sam ti slobodna. Ma ne, neću, mama me zove. Pa javi se, slobodno, pozdravi mamu. E, mama, u vožnji sam sa Memom, da. Važi, okej, okay. Ajde. Naružam. No, nije ništa malo. Naružam, jel mama da se ružim? E, rekla mi da ga zovem kada završi. Da zovem da kad završi. Tako da, gdje smo stali? Stali smo šta dalje? Da, nisam svesna ošto toga i uopšte ni sad nisam svesna da sam toliko popularna ličnost, jer nemam osjećaja, jednostavno, ja sebe nekako ne gledam tako, jer tamo dok sam bila nisam imala osjećaj da mi snimaju kamere, nekako izgubiš. Pa vidjeli smo to da stvarno nisam. Izgubiš se skroz, svako ko je bio tamo zna kako je to, ošto ne gledaš da si ti kao u nekoj emisiji, da te neko snima, nego jednostavno si u svom prostoru, život svoj vodiš i to je to. Onaj, da li bi dalje išla ikad više, imaš li? Pa za sad ne, ja planiram. Ja mislim da trebaš pauzu nekako. Da, sigurno, ovaj, nije mi u planu nikakav reality, niti bilo šta, sad sam samo fokusirana na muzičku karijeru i želim time da se bavim, jer stvarno me to čini srećno, mi ispunjava, tako da mislim da je bilo dosta od mene ove dvije godine. Imaš neki duet s kim bi volila da uradiš? Pa naravno, imam dosta ljudi s kojima bih volila da uradim, ovaj, to sve će ići svojim tokom polako, sad sam samo... Koga ćeš više u muzici slušati? Amidžu, mamu, tatu, ko će ti tu, hoćeš od svakog uzmati iskustvo ili ćeš... Pa mama i tata ću sigurno uzimati da. Ovaj... Imaš, jesi dobro već neke savjete? Jesam, naravno, oni me stalno savjetuju, ali oni i veruju u mene i vide koliki se ima stvarno ovaj, što se kaže, imam taj neki X faktor za scenu i ovaj, baš onako ponosi na mene i veruju u mene i to je ono što me mnogo znači. Vidi, ima jedna fascinantna situacija što sam ja doživio. Ti znaš da Stanja ne zna uopšte pričati, a kamo pjevati, ali sam bio svjedok da je napunila jednu diskoteku u Bosiljsku. Dobro. To prije jedno godinu, dvije. I onaj, mislim znači da je ta popularnost treba iskoristiti. Tako je. Sako i ja mislim, naravno, vidio sam onu tvoju pjesmu, spot mi je isto dobar, ekstra. Hvala. I mislim da je ono svjetski. Hvala. I to trebala gurati, ali stvarno ozbiljno zadati. Ovdje u Bosni i Hercegovini te volimo, što je jako bitno za tvoju daljnu karijeru, pošto kažu da Bosanci i Hercegovini su najviše zastupljeni po diskotekama zapada, pogotovo u Skandinaviji i Njemačke, tako da ćeš imati gore fanove, podršku. Da. Jel se smirilo ono za kraj negdje sa ovom Kijom, vidim, znam da te non stop ono, kad sam se pripremao za emisiju, vidim non stop idu neke varnice. Ma da, ma nije se smirilo, ti ljudi su
nenormalni, stvarno ne znam više dokle će to da ide, nema granica uopšte u tim njihovim sabotažama, likovanjem, znači jednostavno na sve načine pokušavaju da me nekako, da budem nesrećna, da me degradiraju, da. Ali... Danas sam baš pročitao ono neku ružnu da si, što znam da nije istina, pošto sam vidio malo prije momak fino nasmijan, da si čak raskinula sa sinom, zaglavila s nekim drugim. Ne, to je, nije uopšte istina, izašao je neki snimak naše neke rasprave. Da. Eto, dokle sam došla da ljudi me prate ovaj, u zgradu, mi ulaze, bilo ispred stana, prisluškuju šta ja pričam sa svojim dečkom i da se mi svađamo, raspravljamo šta god mi radili, to je naša stvar. Privatna mi smo, to je privatnost, mi više nismo u realitiju, mi ne moramo nikome da se objašnjavamo, niti da pričamo šta se nama dešava u našoj vezi, ali eto, neću ni tome time da se bavim, neki me sreća, neki me onako, nek spavaju mirno ako misle da je to normalno što oni rade. Ja sam srećna, zadovoljna, tako da to mi je najbitnije. Znači, bila nam je tu mala lunica, vidjet ćemo će postati velika pjevačica, ali kraljica realitija je sigurno. Vidimo se neki drugi Ćao. Petak, neki drugi gost. Gas kamere, motaj kablove.